Hvala. Reću jednu stvar, a to je ne verujte ljudima iz Srpske napredne stranke, jer oni uglavnom ne govore istinu, već govore ono što moraju. I ja želim da se oglasim povodom niza neistina koje na jučerašnjoj konferenciji za novinare iznela predsjednica odbora za rad, socijalna pitanja, društvenu uključenost i smanjenje siromaštva, a ujedno što je i mnogo važnije za ovu temu, gospođa Rakonjac je predsjednica grupe za osnaživanje osoba sa invaliditetom u politici. Naime, u svom standardnom maniru koji je karakterističan za predstavnike vladajuće koalicije, pokušala je da obmane javnost i da se meni po ko zna koji put pripiše da ja svoj invaliditet koristim da bi ga zloupotrebila u političke svrhe kao i moja politička partija. Tim povodom želim da kažem da mene niko nikakvim pritiscima neće naterati da odustanem od toga da ukazujem na diskriminaciju kada god se ona dešava u društvu, pa i prema meni, i da ću se samo još snažnije boriti i uvek govoriti o svim slučajima diskriminacije i nastaviti da radimo ono zbog čega su me građani birali. O čemu se radi? Radi se o sednici odbora za rad koja treba da se održi u Kruševcu, koja je prvi put zakazana pre tačno mesec dana, negde 18.10. I tada smo obavešteni da će se sednica desiti u sali Skupštine opštine Kruševac. Mene su iz službe pozvali, pošto sam članica tog odbora, i pitali me da li ću prisustvovati sednici. Ja naučena i impulsivno reagujući, jer se stalno suočavam sa diskriminacijom, pitala sam i zamolila ih da provere da li je prostor pristupačan za osobe koje koriste kolica. Iz službe su me pozvali, rekli mi da prostor nije pristupačan, da do njega vode brojne stepenice i da u zgradi ne postoji lift i da oni meni kao rešenje nude da me radnici obezbeđenja ponesu u stepenice. Ja sam rekla tada da je to neprihvatljivo, da pokušaju da nađu drugi prostor, posebno imajući u vidu da je jedna od tačaka dnevnog reda bila, to jest treba da bude, licenciranje usluga za osobe sa invaliditetom u zajednici. Dakle, pazite, koliko je to licemerno, mi treba da govorimo o unapređenju položaja osoba sa invaliditetom, a oni koji organizuju sednicu nisu u stanju da obezbede ni pristupačnu salu. U međuvremenu je iz razloga nismo dobili obaveštenje sednica otkazana i ponovo zakazana za 25. novembar. Kada je stigao poziv za 25. novembar, ponovo su me pozvali iz službe i pitali da li ću prisustvovati sednici. Ja sam ponovo pitala da li su našli pristupačnu salu, oni su rekli da nisu, to je bio petak, prošli petak. Ja sam ponovo zamolila da pokušaju da nađu, rečeno mi je da je nemoguće, da ne postoje tehnički uslovi. Ja sam rekla dobro, ja neću onda doći i obavestiću donatora s obzirom na to da celu sednicu finansira međunarodni donator. Nakon 5 minuta su me iz službe pozvali i rekli da će mi u ponedeljak reći konačnu odluku da li je promenjen prostor. U ponedeljak, negde oko 12 sati, 20. novembra, pozvali su me iz službe i rekli mi da je konačan odgovor da će sednica ostati na tom mestu za koje je prvobitno zakazana i da ne postoji drugi način i predložili mi da umesto mene dođe moja zamenica u odboru, narodna poslanica Tatjana Macura. Ja sam im ponovo rekla da ću reagovati i saopštenjem, i ja i moja poslanička grupa Dosta je bilo, i da ću obavestiti donatora. Dakle, ja smatram da su službe imale dovoljno vremena da sednicu organizuju tako da meni bude pristupačna i da pored mene mogu da prisustvuju druge osobe sa invaliditetom. Revoltirani tim činom, mi smo pripremili saopštenje i ovim prilikom želim da se zahvalim medijima što su ga preneli širem auditorijumu, jer duboko verujem da se to nije desilo, da ne bi došlo do promene sale. Nakon puštanja saopštenja, ja sam pozvala i bivšu narodnu poslanicu, koja je takođe korisnica kolica, Gordanu Rajkov, da je o tome obavestim, i ona je vrlo bila iznenađena, posebno imajući u vidu da je očekivala da bude pozvana na tu sednicu, a službe odbora je nisu pozvala. Da bi juče gospođa Rakonjac rekla kako se ona prijavila. Pa da, prijavila se tek kada sam i ja o tome obavestila. Dakle, meni je fascinantno kako se krivica onog koji diskriminiše prebacuje na ono koje je diskriminisan, u ovom slučaju sam to ja. I postavljam pitanje šta je bilo da ja nisam pitala da li je sala pristupačna, nego da sam dovedena pred svršen čin i da sam onda pristala da me radnici obezbeđenja penju, pa da su se oni slučajno sapleli i ispustili me i da smo svi zajedno pali. Ko bi za to bio odgovoran? Sigurno ne predsjednica odbora. Sigurno ne
predstavnici gradske uprave u Kruševcu, bili bi odgovorni radnici obezbeđenja. Kao što se uvek i u ovoj skupštini sva krivica svaljuje na stručne službe i na radnike obezbeđenja koji jedino, dostojanstveno i kako treba obavljaju svoj posao, za razliku od brojnih političara koji znaju da šta god da se desi, za to neće snositi odgovornost. I sve dok mi živimo u sistemu u kojem ne postoji lanac odgovornosti, dešavaće se stvari kao što se dešavaju. Ako neko ima neko pitanje, ja sam rada da odgovorim. Izvolite. Ja bih rada bila da odgovorim na pitanja koje se odnose na ono čemu sam pričala. Iskreno, to ne bih da komentarišem, mi naravno smo protiv bilo kakvog fizičkog i verbalnog nasilja, a pretpostavljam da je ovde, da nije samo Boško Obradović krivac za to. Pa kažem vam, kao što sam rekla, nama manir bilo kog vida nasilnog, pa i verbalno i fizičko, nije prihvatljiv i to je sve što imam da kažem. Nemoj da odgovoriš. Pa ne znam, stvarno, ne želim na to da odgovorim. Hvala. Hvala vam.